I proteklih nedelja smo govorili zbog tema koje su i nametnute i posle prijava za silovanje i seksualno zlostavljanje. Često smo govorili sa pravnog aspekta. Kako se zapravo dokazuje silovanje? Pogotovo ako postoji velika vremenska distanca i velika razlika u vremenu kada se potencijalno silovanje dogodilo, onog trenutka kada je to silovanje prijavljeno. Ne samo o tome kad zastareva sam slučaj, nego i koji su tu dokazi? Da li je reč na reč dovoljna? Da li poligraf ima neko značenje? I šta kažu psiholozi? To su najčešće govorili stručnjaci. A nešto više o tome je kako zapravo prepoznati istinu i kako znati da li je prijava silovanja zaista istinita ili videli smo mnoge slučajeve od ranije, ne govorimo o ovim prethodnim, gde su znale biti razne zloupotrebe prijavljivanja supružnika, da bi se na razne načine došlo do neke brakorazvodne parnice, dobitka imovine i sličnih stvari. I o tome nešto više ovoga jutra sa nama gospodin Žarko Popović, bivši šef odseka za krvne delikte. Žarko, dobro jutro, dobrodošli. Duboko verujem da ste vi prava adresa da postavimo upravo ovako teška pitanja. Pa, nažalost, da. Ja sam dobar deo svog radnog veka proveo na Odeljenju za suzbijanje krvnih i seksualnih delikata Policijske uprave za grad Beograd, gde sam jedno vreme i bio šef odseka za krvne delikte. Kasnije, od 2015. godine, premešten sam na Odeljenje za uviđajno operativne poslove, gde se takođe radili teški oblici krivičnih dela iz oblasti krvnih i seksualnih delikata, ali u formi uviđaja. I gde je čovek direktno imao kontakt nakon izvršenog krivičnog dela, recimo silovanja, sa oštećenom osobom. Tako da, eto, nažalost, stekao sam tu jedno veliko iskustvo na tom poslu, radeći konkretno sa žrtvama, a i sa izvršiocima. Tu treba razlikovati dve stvari. Imate silovanje gde je izvršilac krivičnog dela poznat na licu mesta i imate silovanje ili serijska silovanja gde izvršilac nije poznat na licu mesta, nego gde se preduzimaju opsežne kriminalističko-operativne akcije da bi se prvo identifikovao ko je počinilac, odnosno izvršilac tog krivičnog dela. Ako se ne varam, to su, kada smo svojevremeno u Crnoj hronici čitali natpise, silovatelj koji se nalazi u tom i tom kraju, pa je to obično osoba koja je na slobodi, za kojom se traga. Koliko su često takvi, sada, hajde ovako, verujem da postoji neka klasifikacija, manijaci silovatelji i oni koji su, kojima je mogućnost, to jest posao, mogućnost neku vrstu zlostavljanja. Dakle, mi govorimo o osobama koje su psihički labilne, koje su to radile nasumice nekoga god na ulici, a opet imamo druge strane, bar ovo prethodnih dana što smo videli, zloupotreba svog položaja i da je shodno na taj način nekako permanentno to rađeno. Dakle, to često kažu nije isto. Da vam kažem, kriminalistička nauka ima u svetu manje više tri stava zašto ljudi siluju. Jedan je da je to recidiv prošlosti teškog nekog života koje je neka osoba proživela kao dete. Da li je i ona seksualno zlostavljena od roditelja ili od nekih drugih lica, pa se ona u zrelijem dobu javlja kao neki osvetnik silujući druge žene. Znači, nema tu ništa lično, to je posledica nekog njegovog teškog psihičkog stanja. Traume, frustracije, jasno. Drugi oblik može biti kriza srednjeg doba, što je sad po meni dosta diskutabilno. I treći slučaj je stresan život. Težak materijalni položaj, loši odnosi u porodici i posezanje za tako nekim ekstremnim činjenjima nekih događaja, kao što je silovanje. To su neka tri faktora koja danas ovako
Mogu biti inicijalna kapisa? Mogu biti, sad, šta će biti socijalni okidač u datom momentu, to je diskutabilno pitanje. Žako, evo, u vašoj karijeri, da li je postojalo i koliko je potencijalno bilo dokazanih lažnih prijava silovanja? Sad ću vam reći, u vreme kada sam ja radio, znači ograničavam se na to vreme, a ja sam radio u vrlo jednom teškom vremenu koje je bilo teško za našu zemlju, jer smo bili nekako izopšteni iz međunarodne zajednice sankcije, a samim i tim naša služba je oskudevala sa kvalitetnim tehničkim sredstvima koja bi nam olakšala u mnogim situacijama posao. Na sastancima koje smo mi imali svakodnevno pre početka rada, moja koleginica Milena Živanović, koja je bila šef seksualnih delikata i koja je sigurno jedan od naših najboljih inspektora za tu oblast, u razgovoru sa njom pričala mi je da otprilike na godišnjem nivou bivalo je odbačeno od naše strane 50 do 75% krivičnih prijava zato što su neosnovane, odnosno lažne. A do tog saznanja vi dođete kada obavite jedan detaljan i kvalitetan informativni razgovor sa oštećenom i možete tada doći do raznih stvari. Da je ona to napravila osvetu dečku koji je ostavio. Ako je imali smo situaciju, recimo, devojčica je došla u 5 sati ujutru kući, je trebala je dođi u 10 uveče kući, ona je svom ocu rekla da je silovana. I tako niz banalnih stvari zbog kojih su se morale te krivične prijave odbacivati. Naravno, u svakom slučaju mi smo obaveštavali tužilaštvo o tome i u dogovoru sa njima te su prijave bile odbačene kao neosnovane. E sada, koliko je teško dokazati... Šta ste rekli? Kažem... Koliko je teško dokazati sam čin silovanje, da se zaista silovanje dogodilo kada se dosta kasno prijave. Evo mi smo sada, naravno, i na nivou i apela i podstrekivanja žrtve, ne daj Bože, ako se nekome desi, odmah idite da prijavite. Mi često znamo da žrtve u tom trenutku nisu u mogućnosti psihički, da se to u velikom procentu dešava, da se to ne ćuti taj dan, nego godinama da se ćuti o tome. I kada neko skupi hrabrosti i osjeti se jak da to uradi, da li je onda kasno? Da. Po meni da. Znate šta, vi ako posle 10 godina dođete da prijavite nekog da vas je silovao, a da pritom ne ponudite ni jedan čvrst dokaz materijalne prirode, gde nemate tačno ni lice mesta, ni način na koji je to izvršeno, ni kakva je sila tu upotrebljena. Jer radnju izvršenja krivičnog dela silovanja čine dva akta. To je prinuda i obljuba. To je silovanje. Bez obljube nema bez prinude. Znate? A posebno sa tim protekom vremena dolazi do... Nema materijalnih dokaza. To jednostavno nema materijalnih dokaza i onda se svodi cela priča reč na reč. A da li je sada razlika, moram to da vas pitam, da li je razlika da li prođe 10 godina i da li prođe mjesec dana? Svakako... Jeste, verujte. I tada nije dobro i kad prođe mjesec dana. Znate šta je najvažnije kada vam oštećena ili žrtva dođe da prijavi silovanje odmah? Vi prvo obavite dobar, i najvažnije u policiji obaviti dobar i kvalitetan razgovor. Zatim, našim nalogom i odobrenjem tužioca, žrtva se vodi na GAK, gde se izvrši detaljan ginekološki pregled, odakle kompetentan lekar izuzima biološke tragove i sve one tragove koje upućuju da je izvršena nasilna penetracija. A ako postoje i drugi tragovi u vidu povreda po nogama, rukama, uopšte telu, lice se može odvesti i na Institut za sudsku medicinu da ga pregleda lekar sudske medicine koji će konstatovati stepen tih povreda otprilike kada su nanete, fotografisati ih i mi to onda sve zadokumentujemo. I to su dokaz. Tako je, to su čvrsti, jaki dokaz. Jeste, moram da pitam još nešto, pošto imamo... Isto se to odnosi i na izvršioca. Izvršilac se hapsi, isto može da se izvrši njegov lekarski pregled, da se izuzmu određeni tragovi,
Možda on dok je upotrebljavao apsolutnu silu prema žrtvi, žrtva sa njega da je dok se branila, recimo, ima podnokni kožni sadržaj ili tragove krvi, tako i da je njega neophodno detaljno medicinski obraditi. Obavesti se tužilac, on odredi zadržavanje 48 sati da bi mi sve te tragove zadokumentovali i onda u dogovoru sa njim lica se privode u tužilaštvo sa krivičnom prijavom, odnosno posebnim izvištajem kao dopunom krivične prijave državnom tužilaštvu. Šta je, i samo još da napomenem ovo, šta je jako bitno kod silovanja? To insistira savremena kriminalistička nauka. Naći pravo lice mesta i detaljno izvršiti uviđaj na licu mesta. Jer se tu može naći dosta tragova i bioloških i fizičkih. Jednostavno, znate vi, ako uđete u neki stan, vidite da je pola stana razlupano, polupano, letele flaše, čaše, noževi i tako dalje. To može dosta da ukaže da li je delo izvršeno ili nije. Postoje žene koje su, nažalost, pretrpele nasilje, da li fizičko, da li seksualno, i koje su zbog nanesenih rana, između ostalog, možda modrica ili bilo kojih drugih, odlazile kod doktora nakon toga, nisu želele prijaviti, ali imaju dokumentaciju da je dana tog i tog bilo prijavljeno. I šta dobija sa tim ako to ne prijavi? Da li tim papirom, nakon 10 godina, kad se skupi hrabrost i kad se donese taj papir, da li to nešto znači? Mislim da ne. Protok vremena učini svoje. A šta ćemo sa ovim psiholozima i psihijatrima koji tvrde da se može izmeriti trauma i da se može... To Biljana Srbljanović zastupa tu teoriju. Nijedan psihijatar i psiholog u Srbiji tu teoriju nije zastupio. To sam od nje čuo. Mi smo to čuli od Danijele Štajnfeld, koja je rekla da je u Americi bila podvrgnuta toj terapiji već nekoliko godina kad je otišla. To nije dokaz. Izveštaj... Ne. To nije dokaz. Kako on može da utvrdi stepen traume, a da je ta trauma posledica silovanja? Ja bih to voleo da pročitam i da vidim kako se to u korelaciju može dovesti. Jednostavno, pravna nauka... Znate šta? Poligraf, kao što se preporučuje za osumnjičenog, nekada nije loše da poligraf uradi žrtva. Da uradi i žrtva. Na verodostojnost iskaza. Znate? Kao što postoji poligraf da se utvrdi činjenično stanje da li je neko izvršio određeno krivično delo ili nije, znači kakve su mu reakcije na ta pitanja, takođe je neophodno u nekim slučajevima. Ne kažem u svim, da je očigledno da je žrtva silovana, ne treba je naravno izlagati. E sad moram da vas pitam, evo pošto smo sada o ovim temama zapravo govorimo nakon prijava devojaka za seksualno zlostavljanje od strane Mike, s druge strane imamo Danijelu Štajnfeld i Branislava Lečića. Lečić je prošao poligraf. Šta će da se dogodi ako i Danijela prođe do poligrafa? Vidite, tu se ide sad na varijantu sud. Danijela mora sudu da na vrlo jedan nedvosmislen, jasan, autentičan i ubedljiv način predoči okolnosti pod kojima je navodno silovana, a i mora ponuditi uz to i materijalne određene dokaze. Sud je tu u vrlo teškoj situaciji. I obično se takvi procesi završavaju se slobodnim sudijskim uverenjem ili kome je poverovao. Jeste, ili kome će sud u toku postupka, ako je u pitanju reč na reč, pokloniti dobru veru. Žarko, hvala vam najlepše. Hvala na ovom pojašnjenju. Hteo bih samo i ovo da kažem, da je vrlo loše što naša javnost na vrlo pojedini ljudi, naravno ne svi, na nekompetentan način tumače ova događanja vezano i za gospodina Aleksića i Lečića. I onda, znate, vi unapred imate neke emisije gde neki ljudi već, ono, ja to figurativno kažem, već su te ljude streljali. Jasno. Vi to morate dokazati. Ajde da dokažete. Znate šta je još tu problem? Što? Kod krivičnog progona, ako imate reč na reč,
i odsustvo materijalnih dokaza, znači odsustvo, sud se nalazi u vrlo teškoj situaciji. Sud može tu da znači donese slobodno sudijsko uverenje ili jednostavno da oslobodi inkriminisanu osobu krivičnog progona. I jer zato... znate, takav krivični progon izaziva i nepoverenje među građanima. Apsolutno. Znate zašto? Zato što svaki muškarac ili žena može jednostavno da kaže čekaj, pa neko može sada dođe i da mi složi neku priču, nađe pet koje kakvih ljudi kojima sam se ja navodno poverila da me je neko lice silovalo i napraviti pakao od života. Nažalost, ne bi mi sumnjali u to i ne bi uopšte pomislili na tako nešto da takvih slučajeva nije bilo do sada i da se do sada nije dešavalo da su, nažalost, žene pojedine zloupotrebljavale tu mogućnost i na taj način se... uslovno rečeno rešavale svoje sukobe. Lako je to utvrditi, verujte, uopšte nije teško. Samo kada... Evo, dobar poligrafista, kada pripremi predmet, recimo u konkretnom slučaju za Aleksića ili Lečića, dobar poligrafista, znači ima ceo predmet, on obavi prethodni razgovor sa žrtvom i onda je podvrgne poligrafskom testiranju na verodostojnost iskaza. Verujte... Da ne prejudiciram priču, bilo bi tu svašta. Žarko, hvala vam najljepše. Svako je nevin dok se ne dokaže suprotno. Apsolutno. Ne može javnost, javnost može da sumnje i da postavlja pitanja i da u tom smislu bude radoznala, uslovno rečeno, ali ne možemo presuđivati nikome dok se ali mora se pričati argumentovano. Tako je. Znate, sve to lepo, ljudska prava, slobode, govora, mišljenja, razmišljenja, ali to mora da bude potkrepljeno određenim činjenicama i dokazama. Žarko, naša javnost se okrenula ka tome da svako je kriv dok se ne dokaže suprotno. Prezumpcija nevinosti. Mora da bude. Tako je. Hvala vam najlepše. Hvala i vam.